Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo sirup za čišćenje pluća i protiv upornog kašlja. Idemo! Uzet ću 12 kašika smeđeg šećera i sipat ću ga u manju šerpu. I istopit ću šećer neprestano mešajući. Kada se šećer istopio, sipat ću 400 ml vode i sačekati da voda proključi. Dok čekam da voda proključa, šećer se istopio. Zatim mi treba 10 lista lovora koje ću usitniti u činiju. Voda je proključala i zatim ću dodati lovorov list i nastaviti da kuvam 15 minuta. Dok se sirup kuva, 1 limun opraću u soda bikarbonat. Ovako opran limun ostavit ću da odstoji u vodi sa soda bikarboni. Dok limun stoji u soda bikarboni, iscedit ću sok od jednog limuna. Sok od jednog limuna sam iscedila, a ovaj limun ću isprati od sode bikarbona. I ovako opran limun iseći ću na kriške. Pa ću ga očistiti od koštica. Sirup se skuvao i stavit ću sada da se ohladi jedno 15 minuta s poklopcem. Sirup se prohladio i sada ćemo ga procediti. Sirup ću procediti u čistu teglu. Zatim ću dodati sok od limuna. I dodat ću sečene kriške limuna u sirup. Oni će mu dati osvežavajuću notu. Ovako pripremljen sirup čuvat ću u frižideru. Sirup uzimajte 3 puta dnevno po jednu supenu kašiku. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo napitak koji će vam zaustaviti kašalj odmah. Idemo! 3 supene kašike šećera sipat ću u džezvu. Šećer sam stavila na šporet i sačekat ću da se istopi. Mešajte i pazite da vam ne zagori. Kada se šećer istopio, sipat ću 200 ml mleka. Šećer se stvrdnuo i sada mešamo i sačekamo da se šećer istopi i mleko da prođe. Kako se šećer topi, tako mleko poprima brown boju.
Evo, mleko je proključalo i sada ću ga skloniti sa vatre. I na kraju ću dodati jednu malu kašičicu putera. Promešati i sačekati da se puter istopi. I ovako pripremljen napitak sipajte u čašu i popijte ga što toplije možete. Smirit će vam noćni kašalj, bol u plućima, mogu ga piti i deca i možete ga uzimati 3 puta dnevno. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo čaj od crnog luka protiv kašlja i bola u grlu. Idemo! Za ovaj napitak mi je potrebno smeđi šećer, 1 crni luk, med, limun i 600 ml vode. Prvo što ću raditi, jednoj glavici crnog luka iseći ću krajeve. Zatim ću ga sa sve ljuskom iseći na četvrtine. Kada sam isekla luk, 2 supene kašike smeđeg šećera sipat ću u šerpicu i istopiti ga. Kada šećer počne da se topi, smanjite temperaturu i sve vreme mešajte, pazeći da vam ne zagori. Kada se šećer istopio, dodajem 600 ml vode. Zatim dodajem luk sa sve ljuskom, spuštam u vodu, šećer je stvrdnut, ali istopit će se i sada čekamo da sve zajedno proključa. I evo kada je proključalo, sada od ovog momenta ću kuvati 5 minuta, a šećer se naravno istopio. I evo nakon 5 minuta kuvanja, čaj je gotov i sada ću ga poklopiti i ostaviti tako da odstoji 15 minuta. I evo nakon 15 minuta stajanja, sada ću procediti čaj. I sada ću iseći jedan limun i kroz ovu cediljku ću iscediti sok od pola limuna. I na kraju ću dodati kašičicu meda. I kada se med istopi, naš čaj od crnog luka protiv kašlja je gotov i spreman da se popije. Ovakav napitak je meni pripremala baka i majka, ja mojoj deci i sada mojim unucima. Može da se uzima 1 šolja dnevno, najbolje pre spavanja. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovaj čaj od crnog luka. Prijatno! U šerpu ću sipati 5 kašika šećera. Šerpu stavljam na šporet, uključit ću ringlu, sačekat ću da se šećer istopi i povremeno ću mešati. Šećer je počeo da se topi, mešajte i pazite da vam ne zagori. Dok čekam da se šećer istopi, reći ću vam nešto o lekovitosti lovorovog lista. Lovorov list je odličan za lečenje respiratornih organa. Bogat je mineralima i vitaminima. To su kalijum, cink, magnezijum, selen, gvožđe, vitamini A, C i B.
Šećer se istopio i sipat ću 300 ml vode. Šećer se sada svrtnuo, ali će se sada i vremenom istopiti. Sačekajte samo da voda proključa. Dok čekam da se šećer istopi i voda proključa, reći ću vam nešto o lekovitosti žalfije. Žalfija ublažava upalu grla, promuklost, kašalj, upale krajnika. Žalfija je prirodni antibiotik. Ako se pitate zašto se prebržava šećer, šećer, uopšte med i slatko smiruje kašalj. Sirup je proključao i stavit ću prstohvat žalfije. Također ću staviti i 5 sušenih lista lovora. I ovako ću izmrviti. Promešat ću i na nižoj temperaturi kuvat ću ovako 10 minuta. Nakon 10 minuta sirup je skuvan i ostavit ću da se prohladi. Sirup se prohladio i sada ću ga proceniti. Jedan limun iseći ću na kriškice, prethodno sam ga oprala sa vodom i soda bikarbonom. Limun je izuzetno jak antioksidans, prepun je vitamina C, jača imunitet, pomaže kod lečenja upale grla, gripa, bronhitisa i upale pluća. I sada ću u sirup ubaciti par kriški sečenog limuna. Ovako pripremljen sirup uzimate 3 puta dnevno po 1 kašičicu i uveče pre spavanja da možete mirno da spavate. Teglu zatvorite i čuvajte u frižideru. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!